Iz polja i iznutra zgrada Babušničkog doma kulture danas izgleda potpuno drugačije nego pre. To je jedina zgrada u Babušnici i za kulturne i za bilo koje druge događaje. Od velikog je značaja svakako, jer za opštinu kao što je Babušnica bilo koji projekat je od velikog značaja. EUPRO je finansirao obnovu hola doma kulture, kompletna obnova. Vrednost je oko 5 miliona dinara, a mi smo iz lokalne samouprave izdvojili još 2,5 miliona kako bi uredili samu salu, jer nije rekonstruisana duži period. Kompletna je bila rekonstrukcija i podova i zidova i plafona i nameštaja u polu, i sad je to jedan sasvim modern prostor. Uređen je enterijer hola, ali i sale u kojoj je rekonstruisana i bina. Ranije su nabavljena i nova sedišta. Rekonstrukcija zgrade trajala je nekoliko godina. Osim novca iz opštinske kase, sredstva su obezbeđivana i kroz različite projekte. Realizovali smo brojne projekte koji utiču na uslove rada i svakako na izgled zgrade Doma kulture. Kod Evropskog progresa realizovali smo projekat energetske efikasnosti, kod Ministarstva kulture rekonstrukciju krova, kod EUPRO-a rekonstrukciju kotlarnice, nabavku bioskopskog projektora i bioskopskog platna. Oprema za bioskop biće kompletirana nabavkom tehnike za ozvučenje kroz projekat koji se realizuje u saradnji sa Filmskim centrom. Na zgradi Doma kulture pre ovih nije bilo obimnijih radova poslednjih decenija. Na tom nekom svom razvojnom putu od nekih dalekih 60. godina, kada je bio najpre radnički univerzitet, a onda polako prerastao u glavnu ustanovu kulture u Babušnici, retko kada su rađena renoviranja ili su ona rađena parcijalno i u nekom malom obimu. Nadam se sa ovim novim prostorom koji itekako privlači pažnju kako nas koji smo direktno vezani za Dom kulture, tako i naših građana i dece i najmlađih, verujemo da će to biti pravi potez i pravi uspeh za procvat ove ustanove u budućnosti. Kroz program Swiss Pro koji podržava vlada Švajcarske, opština Babušnica priprema pravilnik o upravljanju i korišćenju objekta, saopšteno je nedavno iz EUPRO programa.